Ostrvska deca. Ostrvska deca puštaju ribe da plivaju u njihovim očima. Pod nebom oblaka plove manane lađe od izrezbarenog drveta. Ptice su srećne kao i bose noge. Kako se zabavljaju ostrvska deca? Pa pišu kratka pisma na pesku i grade male kuće za rakove i kornjače. Pevaju na kiši i rastu dok žvaču tropsko voće u slast. Izvode ples u vodi i uče od mora i neba neke starinske priče koje su školjke čuvale u svom uhu. Ostrvska deca nisu izolovana. Ona su srećna daleko od zagađenih gradova, od kompjutera i telefona, od nezadovoljnih ljudi i vremena. Ostrvska deca rastu uz pesmu Tukana Jara pod svodom monsunskih kiša i zvezda. To je jedna.